Zdravo drugari! Dobrodošli u novu avanturu! Danas ćemo govoriti o predmetima na slovo T, Č i U. Drugari, nisam zaboravio na obećanje iz prve epizode. Na red je stigla trlica. Trlica. Trlica je tronožna drvena sprava koja služi za preradu konoplje. Konoplju su uglavnom trlile žene. Konoplja se najpre potopila u reku, a kasnije se odvajala kućina. Na trlici bi žene jakim i naglim pokretima udarale konoplju bijačem dok se ne odvoji kora od stabljike. Kora je zapravo kućina od koje se dalje preradom dobija kudelja i užarija. Tara, hoćeš da se igramo? Da, hajde da se borimo. Ali umesto bijača uzmi sablju, a ja ću topuz. Topuz. Topuz je pomoćno ručno, udarno i bacačko hladno oružje korišćeno za blisku borbu. Koristili su ga gotovo svi narodi, od praistorije do srednjeg veka. Sastojao se od glave i drške. Glava je u početku bila od kamena, da bi je kasnije zamenila metalna. Drška na koju se pričvršćivala glava je bila od drveta ili metala. Dužu dršku nosila je pešadija, kraću konjanici. Idemo, juriš! Wow, kako je lep ovaj ukras na glavi. Deluje jako otmeno. Šta je to? To je tepeluk. Tepeluk. Sastavni deo ženske građanske odeće je tepeluk, karakterističan ukras za glavu sa bisernim ili metalnim vrhom. Svoj prvi tepeluk devojka bi dobila pre udaje. Oko njega bi uvijala kiku. Nakon udaje, tepeluku se dodavao i plišani bareš, ukrasna traka koja opasuje kiku. Bareš je bio ukrašavan bisernim vezom na koji su kačeni broševi, briljantske grane, ukrasne igle, igle konđuše, srebrni i zlatni novčići i različito prstenje. Baš sam otmena. O ne, otkačio mi se ćustek. Ne brini, odnećemo ga kod majstora Žike. Lanac za sat, ćustek. Ćustek je ukrasni srebrni lanac za sat. Sastavljen je od dva međusobno spojena lanca, bogato ukrašena cvetnim elementima od srebra i dragog kamenja. Lance su spajale srebrne kugle. Ćustek se kačio za jelek ili mintan, mušku jaknu. Kraj sa kukom na kojoj je visio sat uvlačio bi se u pojas. Sačekaj da obučem ćurče, pa možemo da krenemo. Ćurče. Ćurče je kratak ženski haljetak širokih rukava. Izrađuje se od čvrstog materijala. Ćurče je postavljeno, opšiveno i bogato ukrašeno zlatnim gajtanom. Nosilo se o praznicima i nije se zakopčavalo. Spremna sam, hajdemo! Zašto ova pegla ima dug vrat? To je utija, pegla kojom se peglalo nogom. Ima dugačak vrat da ne bi osetila miris nogu majstora. Pegla, utija.
Za peglanje odeće Terzije su koristile teške metalne pegle izrađene od jednog dela gvožđa, utije. Utija se zagrevala na vatri, a zbog težine njome se upravljalo nogom. Terzije bi jednom rukom uhvatio dugačku dršku, a nogom bi stajao na basadžik, dasku koja je služila kao zaštita od toplote i stajala preko utije. Zatim bi Terzija užarenu peglu vukao po materijalu. Bobu, Kosta, šta tu radiš? Ljuštim jabuku. Pa zar utoračem? Utorač. Utorač ili kim je kačarska alatka. To je gvozdeni nož neobičnog izgleda. Sastoji se iz dva dela. Manje valjkaste drvene drške i gvozdenih noževa u obliku obrnutog slova P. Služi za udubljivanje dna suda. Kosta, koliko je sati? Tačno je 5. Pravo vreme za odmor. Tako je. Vidimo se, drugari. Ćao!